Prvi Zumba masterclass u Aranđelovcu bit će održan 20. avgusta u okviru manifestacije Ulica nasmenih lica koju organizuju Centar za kulturu i turistička organizacija Aranđelovac. Današnja gošća u studiju radiotelevizije Šumadija, Katarina Jovanović, Zumba instruktorka. Kako je zamišljen Zumba masterclass? Pre svega dobar dan, hvala na pozivu. Zumba masterclass je zamišljen kao profesionalni javni čas gde nastupaju instruktori iz cele zemlje, znači licencirani Zumba instruktori koji će da dolaze s namerom da prikupimo što više ljudi, da vide kako to izgleda, jer u našem gradu malo je skeptični su što se Zumbe tiče. Dosta njih i ne zna šta je to uopšte, tako da ćemo mi da se potrudimo na svaki mogući način da to prikažemo, kako će da bude energija, plesovi, vežbe, znači sve ujedno. Hoćete malo da nas uputite kada je o Zumbi reč, po čemu se ona razlikuje od drugih načina vežbanja? Pa Zumba se razlikuje od drugih načina vežbanja pre svega po muzici, jer je u fitnessu, aerobiku, muzika tu prisutna samo eto da čisto malo motiviše druge, a ovde je drugačije jer su koreografije u pitanju. Razlikuje se od drugih načina vežbanja po tome što prvo se troši više kalorija, znači od 600 kalorija pa najviše se troši po jednom času, i razlikuje se po tome što je uključene su koreografije, znači muzika je tu prisutna, latinoamerička, najviše, mada mogu da se kombinuju i drugi internacionalni zvukovi. To je dinamičan način vežbanja, da. Sigurno smanjuje stres i podiže raspoloženje. Veoma. Kome biste preporučili Zumbu? Zumba preporučila bi svim uzrastima, znači bukvalno od 7 do 107, jer veoma je živahna, kako da kažem, mnogo, mnogo opušta, i preporučila bi svim. Koliko je Zumba popularna u Aranđelu? Pa za sada ja imam nekih 15 svojih stalnih vežbača, mada opet mislim da nije sezona, jer leti mnogo manje ima vežbača nego zimi, tako da se ja nadam da će od septembra malo krenuti bolje. Da ponovim još jednom, kada je javni čas? Javni čas je u nedelju na trgu, nadam se da neće biti kiše, pa da pomeramo za dvoranu park, tako da... Hoćemo da pozovemo sve gledalce. Da, pozivamo sve gledalce koji su u mogućnosti da dođu, da vide kako izgleda taj javni čas, jer im garantujem dobar profit.